znate da dajemo 94 miliona za finansiranje medija lokalnih? Da li znate, gospodin Janić? Znamo. Da. Da li znam? Da, naravno. Ja znam. Da. Naravno znam. Dobro, i šta mislite o tome što ovaj, pripadnici opozicije nemaju nikakav pristup medijima, zato što znam, celog dana? Posla. Nema. Kako vi mediji delite na opozicijone i pozicijone? Kako? Nije mi jasno kako medije delite na opozicijone i pozicijone. Ne, nisam rekao da su mediji opozicijone ili pozicijone. To je malo problem. Govorim samo, naravno sve sam pogledao i da vam kažem, za 94 miliona niko iz opozicije ne može da gosti niti da kaže bilo šta na medijima koje finansira grad Niš preko novca svih građana. Odlično, super. Jel možete mi obećati da ćete zovete pripadnike opozicije na debatu po svim bitnim temama za građane Niša što piše u konkursu i zakonu o medijima? Znate da grad plaća 94 miliona medije gde opozicija nema pristup? Da li znate da građani nisu adekvatno informisani za konkurs po medijima? Nisam čuo. Niste čuo, pa znate zato što i vi finansirate neki od tih medija. ...94 miliona ste dali medijima ove godine. Zbog čega nećete da pričamo? 94 miliona. Pisao sam vam, nećete da mi odgovorite, gradonačelniče. Okrećite glavu na drugu stranu. Zbog čega nećete da pričate? Da pričamo o medijskoj situaciji i činjenici da nismo ništa uradili vezano na polju medija. Razgovaramo, ali rešavanje problema ide kroz rad lokalnog parlamenta, odnosno kroz skupštinu, preko šefova odborničkih grupa, gde i ja mogu da se uključim kad postoje sastanci i kad se pokreću pitanja, opšte nije problem. To se tiče vas, ja mogu da vas ispoštujem kao svakog čoveka i građanina što poštujem. Dobro, to je meni jasno, ali bitna je tema medija. Drugo, znate, skupština ne odlučuje o konkursu, odlučuje gradska uprava i vi. Znamo gde neformalna moć leži, leži kod vas u SNS-u, da se lažemo, tako da nešto. Ti razgovaraš sada sa gradonačelnikom? Naravno. Tako da odmah to razčistimo. Naravno. Najbitnija stvar, fundament demokratije su slobodni mediji. Problem slobodnih medija je jako veliki. Evo, juče su izašli rezultati konkursa od 78 i nešto miliona dinara, gde smo videli šta se radi, radi se isto kao i ranije. Kontinuitet postoji kompletno, ista će slika da bude,